Oui, dans l'inspecteur. Quoi, inspecteur? Čao, Ana, mi te čekamo ovdje za izjavu, jel može? Čekamo te za kratku izjavu. Pa samo kratko, samo kratko moramo. Evo, moramo, kako si za početak? Ludo i ne zaboravim. Prelepo izgledaš. Evo, moram da te pitam za početak, mediji bruje, Dragana Mirković se razvodi. Kako komentarišeš to? Da li ona ima tvoju podršku? Ne želim uopšte da komentarišem, Dragana uvek ima moju podršku. Ja nju jako volim i kao čoveka i kao hvala. Vidite šta je gospodin čovjek, hvala. Gentle. Dragana uvek ima moju podršku, kao što sam rekla, privatno je volim, poslovno je volim i kao pevačicu, kao umetnika, tako da ostava nekako mi posao. Hvala vam. A nama čokoladne banane... Volim te što voziš Opel, jebi ga, tako da je to to. A, ljudi znaju. A dobro, ti imaš nesrećno djetinjstvo s tim Opelom, tako da... Stara garda. Da. Pa jesu stara garda. Ćao, dobar dan. Samo još jednom pogled. Telefoni samo zvone. Nismo se dugo vidjeli, hvala.